kada ne uviđamo gordost? Starče, ja ne vidim da se gordim u nečemu konkretnom. Onda u tebi postoji jedna opšta gordost. Mnogo puta đavo sve predstavlja kamuflirano i čovjek ne uviđa kada deluje pokrenut gordošću. Međutim, ako prati i ispituje sebe, jasno mu je kada postupa po gordosti. Možda neće biti svestan celokupne gordosti koju posjeduje, ali u nekoj maloj meri moći će da uvidi. Primetit će da osjeća jedno egoistično zadovoljstvo, neku nadmoć nad drugima. A kada neko starče ne može uopšte da shvati da u sebi ima gordosti, šta se onda događa? Tada deluju duhovni zakoni, čovjek se gordi, pada i smirava se. Opet se gordi, opet pada i opet se smirava. I takav poredak nastavlja da se odvija kroz čitav njegov život. Gordost, smirenje, gordost, smirenje. Takvo smirenje nije vrlina, ono je rezultat delovanja duhovnih zakona. Dakle, čovjek se smirava, a da to sam ne želi. I ne izvlačeći iz toga nikakvu korist za sebe. Tu se ništa ne pokreće unapred. Daje mu se samo prilika da shvati da ne ide u dobrom pravcu. Kažem recimo jednoj sestri, lepo si uradila ovu ikonu. Ako se pogordi, kada bude uzela da radi drugu ikonu, reći će: ovu ikonu radit ću još bolje od prethodne, da bi mi starac opet rekao bravo. I tek da vidiš naslika posle neku karikaturu, ja je ispravim, a ona opet govori u sebi: sada ću da uradim tačno onako kako mi je rekao starac da bi mi rekao bravo, i ponovo uradi karikaturu. A može li starče ona tu ikonu da smatra lepo? Kako da ne? Ona tu karikaturu može da smatra pravim remek delom i da mi dođe sva radosna, govoreći: kako vam se sad čini, starče, je lepa? Ja ću joj pojasniti da je to karikatura i onda će shvatiti. A ako ne shvati, to onda znači da se gordost u njoj iskamenila i produžit će da pravi iste greške. Ma šta da joj kažeš, neće odstupiti od nečeg svog. Starče, šta ako ja umom shvatam svoju gordost, a srce mi ostaje tvrdo? Od toga se počinje i malo po malo nastupit će izlečenje. Lekar najpre utvrđuje dijagnozu, a potom sprovodi terapiju.